Iran je saopštio da neće ponovo pregovarati o nuklearnom sporazumu sa svetskim silama. Teheran je upozorio i da će se povući iz dogovora ukoliko to uradi američki predsednik Donald Trump, koji treba da donese odluku do 12. maja. Bivši nuklearni analitičar iz Los Alamosa i jedan od direktora Međunarodne agencije za atomsku energiju u dva navrata, Robert Kelly, u intervju za Glas Amerike kaže da Trump ne bi trebalo da se povlači iz sporazuma za koji smatra da je dobar i da ga ne bi trebalo menjati. Novinarka Glasa Amerike Katarina Radović razgovarala je sa Kellyjem, koji je najpre prokomentarisao tvrdnje izraelskog premijera Benjamina Netanjahua o iranskom nuklearnom programu. Mislim da je interesantno što je to uradio. Iran svakako u prošlosti nije otkrivao sve što je preduzimao u vezi sa svojim nuklearnim programom. I svako ko se ozbiljno bavi ovim pitanjem to zna. Od 2011. međutim, Međunarodna agencija za atomsku energiju je objavila praktično sve što je Netanjahu rekao ove nedelje. I izneti to sada je u neku ruku neozbiljno. Zapravo se radi o gomili prašnjavih dokumenata prokrijumčarenih iz nekog skladišta u Teheranu, za koje još uvek nemamo dokaze da sadrže bilo šta novo ili uzbudljivo. Kelly kaže da nije siguran da su francuski predsednik Macron i nemačka kancelarka Merkel, koji su nedavno boravili u poseti Vašingtonu, uspeli da promene stav predsednika Trumpa i da je neizvesno kakvu odluku će Trump doneti. Trump već godinama govori da je sporazum sa Iranom postignut 2015. loš. To je potpuno različita tema. Ako se svi složimo da Iran neće da govori o tome šta je činio u prošlosti, onda je sporazum sa Teheranom veoma dobra stvar. To je izvanredan način da se Iran spreči da primeni znanje koje je stekao tokom perioda dok je razvijao nuklearni program. Iran se složio da odustane od proizvodnje nuklearnih materijala, a bez njih nema oružja. Stoga je taj sporazum zapravo veoma dobar. Da li se Trump može navesti da vidi tu logiku, to ne znam. Veoma sam zabrinut da bi on mogao da uradi pogrešnu stvar. Robert Kelly također ne veruje da bi postojeći sporazum trebalo poboljšati. Ne, ne mislim da treba poboljšati ovaj sporazum. Ljudi koji žele da ga izmene i poprave, žele da uvedu gomilu novih stvari. Oni žele da uvedu, na primjer, projektile, ali oni nisu deo originalnog sporazuma. Ako želite sporazum o projektilima, počnite o tome da pregovarate od početka. Taj sporazum je savršeno funkcionisao poslednjih nekoliko godina. Bivši direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju također ne veruje da bi trebalo odložiti sertifikaciju sporazuma. Mislim da bi bilo veoma loše odložiti sertifikaciju. Tokom kampanje Trump je govorio, izaći ćemo iz tog sporazuma prvi dan mog mandata. Nije to učinio. Ni sljedeća tri mjeseca to nije učinio. U međuvremenu Međunarodna agencija je saopštila bar 10 puta da sporazum dobro funkcioniše i da nema razloga lišiti ga se. Ovo odlaganje onemogućava svakome ko planira unapred da posluje sa Iranom i zato Teheran želi sertifikaciju kako bi mogao da posluje na međunarodnom trgovinskom planu. Trump zapravo nanosi štetu sporazumu svaka tri mjeseca ovim odlaganjem. To tako ne funkcioniše. Ja bih preporučio da se odluka donese. A da li će on biti u stanju da donese odluku, vidjet ćemo.